Ti si mlađi. A ništa, u zadnje vrijeme bi ga gledao meć, samo nešto tučen kurac, samo lupetan tamo. A čovjek uopće nije loše ga ima. Četiri regate, tri prva, jedno drugo, ali? Smo da, imali. Nešto, da. Ono, Brodski, ne ekip, nego Brodski. I šta ja znam, evo sad ćemo jedriti, ko zna. Ako odvozimo dobro, bit će dobro, ako zabucamo, onda neće biti dobro, što da vam kažem. Super. Tako je, tako je, uvijek isto. Ako jedrite dobro, bit će dobro, ako ne jedrite dobro, neće biti dobro, ali sve u svemu lipa regata, lipi brodovi i bit će uzbudljivo državom. Evo, tražimo debeloga, a nema nigdje debeloga, sve su tanki. Ali ja to ozbiljno pitam. Evo, ovo je najzbiljnije, vidiš, ovo je tanki, a sad je malo deblji dole. A traži možda debljega. Jel nam ovaj je dovoljno debelo? Ta je dovoljno debelo, jes. Ajde. Bolje deblji nego tanji.